ovdje su nas zaustavili policajci auto. Tako je počelo. 26. Negde pre 10. Na putu nigde nikoga. Ama baš nigde nikoga. Saobraćaj je bio zatvoren. Ovde sam na ovom alternativnom putu. Negde je pre 10, 26. decembar. Godinu dana ranije. Evo, tu smo parkirali auto. I ja sam ovim putem preko mosta krenuo sam. A moj prijatelj koji me sad čeka tamo je ostao u kolima. Tu, na koridoru. Kada su šleperi otvoreni vrata automobil. Ovde bio jedan automobil sa strane. Ovde takođe. Ovde nije bilo vozilo. Ovde na mostu takođe neko automobil.